razred ideš. I kak ti je bilo sve ove 4 godine u školi? Dobro, lijepo. Jel se sjećaš, kaj ti je najdraže kaj si naučila s učiteljicom Višnjicom i sa svim drugim učiteljima koji dolaze? Hrvatski, engleski, sve. Uh-huh. A kaj najviše voliš raditi u školi? Igrati se. Igrati se, jel neko voli pisati? Baš A ako se ne napišu zadaće, onda se ja malo naljutim. I onda to rješavamo tako da pišu zadaću odmah. Aha. A onda se one ljute zato moraju pisati zadaću koju nisu napisali. Da.